Dobar dan, ja sam Aleksandar Petrović i dobrodošli na kanal Polje Plug. Evo, i u ovom videu ćemo da nastavimo sa našim projektom Svaki dan je sajam. U naša zadnja dva videa predstavili smo traktore Ito i Mahindru, ali u ovom videu nećemo predstavljati traktore, već jedan italijanski podrivač. U pitanju je podrivač Spider, koji može da podriva zemlju od 50 do čak 75 cm dubine. Ali pre nego što krenemo, moram da se zahvalim svima koji ste zapratili kanal Polje Plug. A vama koji niste, zamolio bih vas da nas zapratite jer nama to stvarno puno znači, a vas to stvarno ništa neće da košta. To vam je ovo dole desno dugme prati, kliknite to i hvala vam unapred. I u ovom videu ćemo malo da se igramo, delit ćemo neke majice. Zato zapratite naš kanal, lajkujte ovaj video i ostavite neki komentar na temu šta mislite o ovom podrivaču, da li je dobar, da li nije dobar, da li ima neki bolji podrivač za te pare i tako dalje. Taj komentar neće značiti samo nama, već će značiti svim poljoprivrednicima koji hoće da kupe neki podrivač, možda baš hoće da kupe ovog Spidera, pa da čuju neka vaša iskustva. A igrali smo se i na prošlom videu kada smo predstavili traktor Mahindru. Majicu je dobio gospodin Marko Lazarević. Marko, sve čestitke i kontaktiraj nas ili ovde, na telefon, na Facebook, Instagram ili TikTok da se dogovorimo gde da ti pošaljemo majicu koju ćeš boju i veličinu. Još jedan put, Marko, sve čestitke, a vama ostalima puno sreće i igrajte se sa nama i možete da dobijete jednu majicu. Hvala puno, uživajte u videu. Pozdrav!